Ja sam samac u braku. Parkirala sam se ispred ulaza, prva sam. Kazno za parkiranje. Pitam se što će moja mama reći kad bude videla kaznu. Čak ni poplavila kuću. Ne gori. Doktor je rekao da ne jede šljive. Mama! Ja. O, mama. A 6 ujutro. Vreme je da krenem. Mrzim kada dahćem, a kada radim, da se drugo da radim. Zadnji dan škole, konačno. Sam mučila mi se u školi sve. Sve što se događa. Ajde, napravi deci. Hej, devojke. Hej, skaviš se? Pa, ima nešto novo, ne? Ne, sam toga što... O, nešto. Šta? Ništa. Ništa. Applejack, Rainbow Dash. Da? Sinoć smo vidjeli neku čudnu statu u šumi i malo je, znači na Wikipediji, i malo je otiće od tebe. Ona? Ne, nije. Da, jesam. Okej, dobro sam s tim šal. Znaš što mi nosiš, ja volim svoj šal. Gde je tvoj ormarić? Tamo da je njen ormarić. Gde je moj ormarić? Tamo da je tvoj ormarić. Sve nešto nestane. Idemo samo da pozdravim Okej. Srećna slava domaćine. Zašto nosiš šampanjac? Ne znam, da bih ga pila. Valjda. Sad ću ga poslati. Sad ću Nosim ti šampanjac. Hej. Pa, da li si dobro? Da, uglavnom. Pa, znaš, dogovarala sam se sa devojkama oko pa malog izleta posle škole, ako hoćeš da ideš sa nama i možeš ti da kreneš na Papaj, zvuči savršeno. Mislim da moja devojka mi je pozvana.
jako sam srećna zbog toga. Ali zar ti ona nije devojka? Da, ali smara. To jako. Da, odlučila sam da promenim, ali bukvalno da promenim svoj izgled. Moja soba više nije neuredna. Sam fin. Se brinem o svom izgledu. Jeste! Bez sarkazma. Okej. Pa idemo se kasnije. Važi. Hvala što si me počupala. Devojke, imam dobre i loše vesti. Ajde prvo kažu dobre vesti. Ja volim dobre vesti. Ajde malo što Znao mi, ali loše vesti su mi ne dobre. A to je da sam kao 2 dnevnje gdje sam na financijski... Čekaj, ako su loše vesti, da nema dobrih vesti. Loše vesti, znači nema nikakvih vesti. Nema veze. Nas 3 će vjerovatno razdvojiti. Kako molim? Prave 2 odeljenja. Čekaj, ako nesimo ti, znači ovako će neko biti s nekim. Vjerovatno, tačnije mora. Osim ako neko ne istare u školu. A šta? Okej, sve jedno. Nas 3 protestujemo da budemo. Vidimo se na času. Hoćeš da Neko od vas. protestujemo? Ili ni jedna. Ja moram da protestujem. Dobro, protestujemo, da. Ajde sa mnom. Ne. Evo ja, zdravo. Podelit ću moju užinu sa vama, molim vas. Goodbye. So sad. Vidite, molim vas što kasnije nastavim. U redu, ja više... Samo zatvori vrata, molim vas. Ne volim ja promiju. Da promiju prosto nekako vuče me. Da izađe me napolje. A ja već inače vas pustila. Mislite, kao rodi si se u čancu. Da. Ok, djeca, danas ćemo da radimo sabiranje i oduzimanje. Čekaj, ti si ovdje. Ok, djeca. Svi napišite 2. Da znam kako se piše 2 i treba da napišemo na tabli. Mislim da znam. Neka, da budete sigurni, ja ću napišemo ovdje broj 2. 2. Eto. Da ti ja poček znaš? Da, znam. I, dobro. Nastavnice, možemo vi da izađemo, molim vas, za minut zvoni. Ne, moramo da naučimo sabiranje i uzimanje 5 sati. Za 60 sekundi? Ne, molim vas za 120 pogrešao sam za 1 minut. Deco, da li neko zna možda koliko su 2 plus 2? Ja, nastavnice znam! 2 plus 2 su 4. Isuse! Rekla da sam nema peticu uzeli. A sad je podelika, vi decu, radite što hoćete. Okej, ako možemo nemo što hoćemo, idemo brzo da nađemo ekipu i idemo na izlet. Applejack. Da. Idemo brzo okupimo ekipu i idemo na izlet. Ja, don't give up! Ajde, idemo. Okej. Nastavnica matematike vas učila sabiramo i oduzimamo. Hajdemo sad brzo. Sad čekaj, sam se spaku. Dobro, mislim da... Dobro, jesam, ajmo. Idite čat. Šta je sad? Krenimo. Deco, bez tvojih traktori strađeni u čat. Živote. Ne mogu da živim bez nje. Idemo na čas. Razdvojile su nas. Dobro, vesti. Vidjet ćemo. Ja i ti da budemo zajedno. Okej. Mislim na Applejack, ne mislim na tebe.